Nebeska simfonija, zvonik u manastiru Leši sa puno zvona koje pozivaju na molitvu. Manastir je iz doba cara Lazara iz 14. veka i tesno je vezan sa manastirom Hilandar. Ima u sebi tri crkve za sada, crkvu pokrova Presvete Bogomajke, Svetog Jovana Bogoslova i crkvu posvećenu Svetim lekarima Besrebrenicima, a u toku je izgradnja novog konaka. Mi se sada zalažemo za to da Sinod Srpske pravoslavne crkve u kalendar svetih upiše i svetog Flavijana Kartaginskog, čije se mošti nalaze u novoj crkvi svih svetih lekara Besrebrenika u kompleksu manastira Lešije kod Paraćina, izjavio je za Svetosavsku baštu televizije Kruševac, duhovnik svetinje iz doba cara Lazara, otac Jovan Leštjanski, i iskazao veliku radost što se kraj moštiju svetog Flavijana i brojnih svetitelja u ovoj crkvi za samo 4 godine otkada su u Lešju, dešavaju brojna čuda isceljenja. Upravo smo u crkvi svih svetih Besrebrnika i čudotvoraca. Vladika Kruševački David, naš episkop, je osveštao to 2014. godine. To je bio baš dan pred dolaska patrijarha Kirila Moskovskog u Beograd. Bdenje je bilo svenoćno, 11 časova je trajala služba. Imali smo divnu službu sa vizantinskom pevnicom levom i desnom, znači antifonskom. Otac Kiril Didov iz Sofije, sveštenik koji se inače bavi Vizantijom, i sestre iz Gornjeg Žapskog kod Vranja, monahinja manastira Svetog Stefana, su upriličile tu zaista divnu svetu noć, ako možemo reći tako. Od tog datuma pa do današnjeg dana mi smo uglavnom ovde u ovom hramu, naročito od Velike nedelje pred Vaskrsenje Hristovo, dok u ovim zimskim, dok u zimskom periodu prelazimo u Pokrovskoj crkvi, kad je izuzetno ovde hladno i kad je više nemoguće ovde bogoslužiti. Dakle, u ovom hramu imamo veoma velike znamenitosti, baš stojim pored kivota sveštenomučenika Flavijana, đakona Kartaginskoga, ali čuvenog episkopa Kiprijana, kome je on bio đakon. Naše izučavanje
o Flavijenu je došlo skoro do vrhunca, saznali smo mnoge stvari što u samom početku nismo znali. On je verovatno od poslednjih rukopoloženih svetoga Kiprijana, plemićkog roda je verovatno bio, imao je mogućnost da se školuje, bio je retoričar i još nekoliko nauke je završio i pretpostavljam, pošto je i sam Kiprijan bio filozof i kada se on obreo u hrišćanstvu, onda je mnoge takve ljude svoje vrste i svoje branše, da tako kažemo, priveo, zato što Kartagina je vrlo specifična bila sama po sebi. Jeste ona, može se reći, posle Jerusalima, posle Svete Gore, posle Carigrada, možda najveća hrišćanska kolevka što se tiče uopšte Afrike. Tamo nije moglo hrišćanstvo da zasija tako lako, zato što taj narod je imao starozavetni običaj da prvo muško dete prinose na žrtvu. I kada su čuli reč o hrišćanstvu, nisu mogli da prihvate da je došao neko ko će i svojom žrtvom iskupiti ceo svet. I do četvrtog veka krst nisu mogli da prihvate, samo je monogram bio, što smo sami videli svojim očima na kapitalima sačuvanih bazilika iz tog vremena, postoje još uvek, male rotonde ili katakombne crkve ili pak velike građevine koje nisu u celosti, nego samo tako temelji, oltarski deo, poneki stup, ali smo primetili i te mozaike da svedoče o tome. Dakle, Flavijan je ime koje znači pozlaćeni, u našem jeziku bi to bilo zlatko. Tako da mi ovde svakodnevno se obraćamo naročito njemu, jer je od drugih svetitelja koje još ovde imamo, on jedini bio u sveštenom činu. U poslednje neko vreme smo dobili i ruku sveštenog mučenika Julijana, koji je zajedno sa njim bio u grupi, jer ovde i na ikoni vidite da Flavijan drži jedan svitak, a taj svitak je u stvari žitije koje on sam pisao u tamnici kada je bio zatočen 8 meseci i tu piše žitije 8 kartaginskih mučenika. On je poslednji stradao 259. godine, kao našem svetom knezu Lazaru su mu mačem odrubili glavu. Veoma je značajno to što je iza sebe ostavio on te zapiske i tu postoje i originalne rečenice koje je on izgovorio zahvaljujući jednom prijatelju kome se on poverio i rekao je što ja nisam zapisao ti dopuni. I mi se sada, da kažem, zalažemo za to da Sinod Srpske pravoslavne crkve upiše Flavijana u kalendar, zato što se njegove mošti u potpunosti nalaze ovde od pre 4 godina i smatramo da je to velika čast za Srpsku pravoslavnu crkvu, a i za našu eparhiju, da takav svetitelj kao što je on biva ovde sa nama. Čuda koje su se odmah desila po prispeću u našem manastiru nisu mala. Jedne nedelje je došao sin 50 godina sa majkom od 75 godina. Posle liturgije obično ostanu ljudi tu, skupe se oko sveca, otvorim ovaj kapak da ga celivaju u glavu i čitamo molitve koje smo mi sastavili svetom Flavijenu, zato što je njegova služba, pretpostavljamo, u Vatikanu, u Riznici, i do toga ne možemo tako lako doći, ali eto, posle molitve ta starica odmah sutradan je progledala, oni su došli posle 2 nedelje, ja vidim neprestano se čovek krsti, klanja, hteo sam jednog momenta izaći da mu kažem, pa nije potrebno toliko, kad čujete Otac, Sin i Sveti Duh, tad se poklonite. Međutim, nisam. Video sam da čovek ima neku posebnu želju i potrebu da se tako izrazi. I kad sam počeo da pričam o Flavijanu kao sad vama, on me prekinuo i kaže,
i mi smo jedni od onih kojima je on pomogao. I onda sam ja pitao, a kako, brate, možeš da nam kažeš, što je bilo veoma potrebno na udivljenje drugih. I on je onda rekao, eto, ja sam čovjek sa sela, kad sam došao na ručak, moja majka inače je usednu u fotelju, jer ona je slepa, ne može ništa. Jednog momenta je ustala i rekla, sinko, ja vidim. Kaže, majko, kako vidiš? On počeo onako drhtavim glasom od radosti, pa kaže, evo flaša koju nam je dao onaj otac iz manastira da se umivam njom. Evo sad ću se sagnuti i uzeti je. I stvarno sagnula se, uzela i on priđe i veli majku i plače od radosti. Posle dve nedelje dok su shvatili sve šta se to izdešavalo, dok su došli k sebi, da kažem tako, oni su došli da zahvale i tako su nam to rekli. Poslednje čudo od 10 kojih smo mi zapisali je neko dete od 8 godina, pretpostavljam da je krenuo u specijalnu školu zbog govorne mane. I njegova baka je došla sa nekom grupom bogomoljaca na službu i ja sam isto kao i svake nedelje čitao. Ona je sve upijala reči koje sam govorio o Flavijanu, veoma nadahnuta je bila tom istorijom Flavijana, njegovim žitijem, i krenula jedno 6 meseci se molila Flavijanu da pomogne njenom unuku. I zamislite, ona kaže, ja bi se i dalje molila, ali jednog dana se prosto sve razvezalo i sad se bitno menja njegov život. On sasvim normalno priča. Tako isto iz naše eparhije, jedno malo ciganče, jedno romče se rodilo prerano u 6 meseci. Čak je i vaše kolege su zabeležile to da se dete rodilo koje je pitanje da li će ostati u životu, i došla jedna vernica koja je sve to gledala. Mi ne gledamo televiziju, ali eto, to svedočanstvo nam je značilo. I da vidite čuda. Njegov deda, kada je čuo, pretpostavljam da je to prvo muško bilo, on je prosto, što bi mi ovde rekli, Šumadinci iz Ma, rekao, znam ko će da mu pomogne. Idem u manastir Leše kod sveca Flavijana, zamolit ću ga da mi ostavi unuka u životu. Ja to uopšte nisam znao, nego ova naša sestra koja u radnji radi, prodaje sveće, ona je primetila često jednog istog čoveka koji dolazi i uglavnom uplakan izlazi. On je u stvari dolazio kod Flavijana, molio se, zalivao suzama ovde njegove mošti, i posle mesec dana je došao, podigao je ruke i rekao je, do kraja života dolazim da blagodarim Bogu i svecu Flavijanu jer mi unuče ostade u životu. I doveli ga jednog dana, ja sam ga vidio, on je tek sad kao da bi se rodio, jeli, i dali mu ime Dane, kao Bogom Dan. Tako da je to za nas jedno veliko svedočanstvo, a i kako ne bi bilo, to su bili takvi vatreni hrišćani, da im uopšte nije bitno bilo šta će biti s njima, samo da do kraja podvig iznesu i da ih Bog primi kao svoje. Flavijan je pred sudijom rekao, to je veoma važno i tu ćemo mi staviti jednu posebnu ili ikonu ili samo natpis sa njegovim potpisom, nije smrt ta koja će nas pobediti. Mi ćemo pobediti nju zato što je pobedio onaj koji nas je zavoleo, a to je Gospod Hristos. Hvala vam, oče Jovane. Primetili smo predivnu, predivnu ikonu koja je sama po sebi priča, istorija veličanstvena, gde se Sveti Flavijan jedva razlikuje od Gospoda likom. Oprostite što sam tako izgovorila, ali toliko je prelepa. Ja vas molim da nam objasnite kako je urađena. Kažete da je stigla iz Minska, što je posebna vrednost, a znamo da ste Rusofil, kao i mnogi Srbi koji vole Rusiju, pa eto, zarad istine, priča o ovoj ikoni. Pa imao sam poverenja, zato što tamo monahinje i njihov duhovnik, otac Andrej, su zaista ljudi posvećeni i monaškom životu i služenju Bogu, pa i narodu. Tamo, koliko sada znam, ima preko 100 monahinja koje se detaljno bave Vizantijom i kulturom njenom. Imao sam poverenje da će to uraditi kvalitetno, zato što i ikona će ući u, da kažem, dokumentaciju
da bi se sinodu Srpske pravoslavne crkve predalo sve što je potrebno da se neko uvede u kalendar. Flavijan je već odavno kanonizovan, samo što njegovo poštovanje se prekinulo i tada kada je i hrišćanstvo tamo prestalo, od 3. do 7. veka. Posle su došli muslimani i do današnjeg dana su oni tamo. Naravno, oni ne zabranjuju i kada smo išli da posetimo Kartaginu sa namerom da usnimimo nekoliko videoklipa koji će propratiti naš novi disk i projekat, možemo reći slobodno doktorat Svetog mučenika Flavijana, zato što smo poveli i ovaj stručnjake i antropologe i služili smo tamo službu u Tunisu u crkvi koju je osveštao Sveti Jovan Šangajski 1952. godine. Otac Dimitrije je bio veoma rad da i on pripomogne, zato što je on napisao jednu knjigu o mučenicima iz Afrike. Tako da ova ikona je nekoliko puta rađena dok nismo dobili ovaj ten koji govori da on nije sa ovih podneblja, nego mediteranski afrički svetitelj. Da. Kartagina je možda na jedno 16 km od Tunisa, velika hrišćanska kolevka, tamo su prošli mnogo veliki svetitelji, pored Kiprijana koji je veoma važan za crkvu i koji je stavio dosta poslanica i živeo u vremenu kada su i pored gonjenja hrišćana tim nekim ediktom rimskim bilo zagarantovano svakome smrt koji nosi hrišćansko ime. Prošli su Maksim, sveti ispovednik, tu se odbranio blaženi Avgustin kada su ga optužili Donatijani i Novacijani kako je moguće da on posle, pošto je on advokat bio, kako je moguće da on postane i čak i episkop. Naravno nisu znali možda sve detalje da je on krštenje dobio od svetog Ambrosija Milanskoga, posle svih tih njegovih zabluda, što znači da je moguće takvom čoveku pokajati se i da primi svešteni episkopski čin, i on je napisao jednu knjigu ispovesti. E, odatle, tu se i u Kartagini školovao, što ja to nisam znao, i kada sam pogledao film o svetom Avgustinu sa prevodom, ja sam shvatio kako je izgledalo u vreme Flavijana. Mi smo to svim srcem, svom dušom želeli da vidimo. Tamo je potpuna rekonstrukcija, baš gde su Flavijana isleđivali, gde ga optuživali, gde je, nažalost, njegova supruga nabavila lažne dokumente da bi ga oslobodila smrtne presude, da on nije u đakonskom činu. Tu je on kao gospod u pretorijumu, pred Pilatom, tamo istrpeo kada su svi govorili njemu ti lažeš. A on je rekao ko laže neka umre. I sudija se uplašio za sam sebe. Vidite, kad čovjek nije u istini, što bi car prorok David rekao, drhte tamo gde straha nema. Tako se i desilo sa Flavijanom, on je ubedio sudiju, vratio ga je 23. maja nazad u ćeliju, hteli su još da ga prebiju, da ga malo zaplaše, ne bi li se on odrekao Hrista, naravno nije se odrekao, jer oni ne znaju šta je on doživljavao u tamnici. Ja sam mojim horom bizantinskim koga smo osnovali, i to tek će sada biti, da kažem, javnosti objavljeno, bili smo po takvim sličnim tamnicama. Ja im kažem, šta mislite sad da nas ovde zatvore? A jedan od bratije kaže, i 8 sati bi bilo mnogo, a kamoli 8 meseci. To je strašno. Možete zamislite sad u ovom periodu, oni su hapšeni bili negde oktobra meseca, decembra i januara je najhladnije zato što s mora dolazi ledena hladnoća i tada su oni zahvatali tu vodu iz mora i ujutro negde oko 5-6 sati kad se čovek ohladi od cijeli spavanja, oni su ih polivali ladnom vodom i tako ih mučili, pretpostavljam izazivali, ne bili nešto tako. Dvojica iz grupe nisu uspeli da vide svetlost dana, preminuli su u strašnim mukama, u zagušljivosti. Ja sad samo prepričavam koliko je veliki lik svetog Flavijana i njegove družine,
Čak ovaj pisac Žitija koji je posle sve to sredio i dopunio, kaže, ako bi birao od svih Žitija koje sam do sad pročitao, onda bi svakako izabrao Žitije svetih osam kartaginskih mučenika, zato što je tu bez ulepšavanja predstavljen originalni lik mučenika tog vremena. Oni su nekoliko puta imali postu samoga Gospoda Isusa Hrista i sav se Hristos uobličio, zato on ovde negde i Flavijan liči na samoga Gospoda. Svi mi ličimo na Gospoda jer smo njegova deca, on nas je stvorio po obrazu i po podobiju i mislim da je to onda razumljivo, da. Hvala vam puno, oče Jovane. Specifičnost predivne ikone, koja je istorija po sebi, koju ste nam evo približili, hvala još jednom za to, je i što su tu sveti lekari. Pa da, nekako je sve objedinjeno i nekako se molimo da nas prime i da možemo da se prizovemo pokajanju opet i opet. Pa mi smo pribrojali Flavija na u lik tih svetih besrbrnika i čudotvoraca, jer i oni sam čudotvori, a nismo mogli ni njih bolje da predstavimo nego na ovaj način. Mislim da Bog ima svakako još pored Flavijana i još mnogih novih čudotvoraca koje bi mi ovde mogli da izobrazimo, ali njih pominjemo na ovoj službi. Crkva je veoma bogata svetiteljima, čudotvorcima, ljudima koji su isceljivali za života. Mislim da bi mali hram bio kada bi ih sve nabrojali. Ovde smo ono što je bilo potrebno i nužno prevashodno stavili. To su u stvari nosioci tog takvog podviga. Posle su se uglavnom drugi ugledavali na njih. Da. I sada ste nam otvorili jedan sasvim drugačiji vidik, dakle neke nove škole, manastiri kao nove škole i manastirske riznice i crkvene priče i istorija kao putokazi. Rekli ste da je sama poseta Kartagini bila kao jedan doktorat, da ste sazvali najpozvanije, ali pritom ne u slavu ljudsku, nego u slavu Božju. Da, sve. Pa mi je to sve interesantno. Da. Kartagina nije istražena do današnjeg dana, pogotovo što mi, pretpostavljam, kao sveštena monaška lica smo prvi koji su javno nešto snimili. Uglavnom su pre nas bili ljudi naučnog tipa i koji su rekonstruisali to i sada u ovoj savremenoj tehnici predstavili svetu. Samo 50 godina posle Flavijanove smrti se javlja jedna nova grupa mučenika, tada se zvala Abitina, a danas Albitina, i ovde imamo mošti svete mučenice Viktorije, koja je veoma mlada bila, negde ekspertiza je pokazala od 16 do 18 godina. Njen grob smo našli i za divno čudo iz tog groba su u stvari mošti uzete i evo su sad ovde. Koji je to put, koja je to živa historija? Naravno da nas to sad veoma interesuje. Napisali smo joj akatist, sveštenik otac Ilija iz Moskve koji je pisao službu svetom mučniku Flavijanu, on se veoma obradovao da napiše makar za početak tropar, kondak i neku stihiru, a posle i kad budemo pribavili Žitije celo mučenice Viktorije i grupe u kojoj ona bila, ali na ruskom, znate, da bi on mogao da napiše. On je već poznat po tome. Ovde se nalazi i jedno dete koje se zove Benigna, što znači na našem jeziku Dobrica bi bio. On je u stvari zapravo bio dete sveštenika Ampelusa, koji je sasluživao Saturninu, svešteniku, gde su svi oni prisustvovali službi u Abitini, i pošto je tada bilo oskudno sa crkvama, građevinama, oni su služili u nekoj kući i s obzirom da ih je bilo 49, nisu svi mogli da stanu, i onda su rimski vojnici primetili, neko ih je prijavio i svi pohvatani su došli opet u Kartaginu, koja je bila
pogotovo jedno mesto koje se zove Fustijen, ja sam nešto doživeo, moram da prenesem. To, molio sam se iz petnih žila da mi Flavijan nekako otkrije, da nam pokaže ili preko ljudi gde je zapravo to bilo mesto pogubljenja, zato što je to najsvetije mesto, tu je pala mučenička krv. Odatle su mošti mnoge posle uzete u 9. 10. veku i poslate u celoj pravoslavnoj vaseljeni. Flavijan nije daleko otišao, on je otišao u jednom selu između Đenove i Parme. Nisu nam otkrili, mi smo saznali. Selo se zove Valdena, to je bila jedna crkva podignuta u 12. veku, čuvena porodica Dehena, veoma pobožna, ali imućni ljudi koji su, pretpostavljamo, kada su se vratili krstaši iz pohoda preko Carigrada, doneli mnoge mošti i onda su se oni zainteresovali. Inače i dan danas Rimska crkva tako funkcioniše, teško isplaćuje život crkve, hram, i onda su velikodostojnici najčešće bili oni koji su pomagali novcem da se ta crkva održi i ta parohija. I kad više nisu mogli, kada je počelo da nestaje stanovništvo iz tog mesta, otišli u pristanište gde ima posla. Danas svega 7 ljudi tamo žive. Mi smo dali sredstva da se ta crkva obnovi, a oni su nama ustupili te mošti koje su, nažalost, poslednjih 40 godina završile u podrum, jer ljudi više tamo ne mogu da dožive to i više se to ne poštuje. To smo i naveli čak i u akatistu. Dakle, kao što vidite, oko nas su sve svetitelji koji imaju svoj dan kad se praznuju. Flavijan potom, zamislite, tamo nije bio ni julijanski, ni grigorijanski kalendar. Postoje neki rimski, paganski, kojeg sad tumačimo. Blizu smo da otkrijemo ko je to dan po julijanskom i to moramo da dostavimo sinodu da bi prihvatio, to je vrlo važno, ali on u grupi svojoj se proslavlja 24. februara po tom njihovom kalendaru, a 25. maja je posečen na osnovu žitija po tom njihovom kalendaru. Koji je to dan? Zaista ne znamo, još uvek proučavamo, mislim da smo blizu toga, ali ne smemo u javnosti da objavljamo nešto što nismo sigurni. Isto takođe za Viktoriju, u pitanju je 12. februar, koliko se sećam, a samim tim i ostali koji su bili u grupi. Ja bih imao još dosta da kažem, jer u tom podrumu te crkve su bili 6 celih svetitelja. I oni su postepeno dolazili. Prvo je došao Flavijan, pa je onda došao Emilijan, u isto vreme i Sava. Emilijan je svetitelj koji je živeo u tadašnjoj Mizi, a to je današnja Bugarska. To je mesto koje se zvalo Dorostol, a danas Silistra. Mesto pored samoga Dunava koji deli Bugarsku od Rumunije. On je bio vojnik i jednog momenta nije mogao da izdrži više, pošto se narod izjasnio da nema hrišćana među njima, a međutim njemu je to bilo kao da je izdao Hrista i jednog momenta je rešio, kada je bio neki paganski praznični dan, kad su oni prinosili žrtve bogovima i celu noć su se veselili, pirovali. On je ušao u idolski hram i sa jednim velikim čekićem polupao te idole i kada su oni posle zatekli taj haos u tom hramu koji je bio potpuno uništen, tu uhvatili misleći da je to on učinio, međutim njegova savest je proradila i rekao je sebi: Emilijane, ako prećutiš ovo, ti si ubica ovog čoveka. Kad si imao hrabrosti da to učiniš, sad budi hrabar do kraja. I onda kad je rekao, oni prvo nisu mogli da veruju da je to njihov kolega, njihov vojnik. Iako je
žena sudije tog bila tajna hrišćanka, ali ona se tek posle otkriva tu po njegovom predstavljenju kada daje novac da se njegovo telo prenese preko Dunava i da se tamo po običajima tadašnjim grobnica napravi, gde hvala Bogu je ostavila jedno izuzetno svedočanstvo. U tom grobu je jedna mala freska u medaljonu gde Emilijan drži čekić u ruci, što svedoči da je to on, jer kasnije, posle generacije ne bi znale da se to radi baš o tom svetitelju. On je imao svoju crkvu u Carigradu i pretpostavljam kad su krstaši došli iz Kapadokije gde su uzeli Svetog Savu Gotskog, koga i njega imamo, on je rođak Svetog Vasilija Velikog, živo je pre, pa je Sveti Vasilije Veliki saznao za njega, onda je zatražio i neki vojvoda Julije je uspeo. Zamislite, 12. aprila je Sava stradao, a 15. aprila je bila prenos mošti. I to je jedini svetac koji su u jednoj nedelji dva put slavi. Tako da nam Rumuni dolaze 12. aprila, služe po njihovom kalendaru, a 15. kako ga vladika Nikolaj u prologu navodi, služimo mi. I to je to jedna divna... Dok ovo govorite, oče Jovane, evo vidimo blagoslov, prosto ljudevnje kandila. Da. Pa, pretpostavljamo da je to volja Božja da se objave ovako veliki svetitelj, jer mnogi ljudi kad dođu u ovaj hram ne mogu da veruju da u Srpskoj pravoslavnoj crkvi postoji manastir gde ima toliko svetaca na jednom mestu, uglavnom je to jedan ili dva, a ovde se nalaze u našem ovom okruženju, dakle Sveti Flavijan, Sveti Sava Gotski, Sveta Felicijana Kartaginska, Sveti Emilijan Dorostolski i Albitinska mučenica Viktorija i dete mučenik Benik. Puno vam hvala, oče, evo zaista sam se setila nekih snimaka koje smo dobili kao divna čuda, gde se polijele i u Ivironu, prosto pokrene u nekom trenutku kada se monasi mole. Da. Molite se za nas da bašta Svetoga Save, naša emisija cveta i da sve televizije u Srbiji gde god da nas prate, nadamo se i u Rusiji razmenom, da se raduju što u manastiru Lešije postoji ovako jedna molitvena atmosfera i što imate zagravljen svetitelj. Pa ne bi preskočio kad ste već dotakli Rusije da ih ne pohvalim, jer zaista su nam puno pomogli i možda su oni od svih shvatili šta se zapravo desilo, pa su bili dobri da tako trud veliki oko dolaska tih moštiju napravi ovako divne sarkofage tih svetitelja koji svaki ima svoje ime, ima svoj tropar i potpuno je onako u kanonu, da kažem, pravoslavne crkve, kako to i dolikuje svetiteljama, naročito ranog hrišćanstva, da. I ranijih godina ste se blagoslovom našeg episkopa dr. Davida Perovića, našeg duhovnog oca, primali delegaciju iz Rusije kada je u pitanju festival filma Snažni duhom. Kruševac je prestoni grad i domaćin je tog međunarodnog festivala jedinstvenog po svemu. Postoji šansa da i ove godine dođu, koja bi bila vaša molitvena želja kada je u pitanju stvaralaštvo i film Srbija i Rusija? Pa ja mislim da sada zaista i kada bi došli da snimaju, imali bi prvo šta da snime, u društvu svetitelja je mnogo lakše, oni pomažu, veća je sila, samim tim i veća potreba drugih da to prenesu ostalima, gde mogu da dođu, da se napoje žive vode, jeli, i da taj projekat bude sa blagoslovom njih. Hvala vam, oče, iskoristimo šansu da pitamo kako ste sačuvali prirodu u samoj crkvi, dakle, drvored jedan živi, nešto što nas podsjeća na one divne priče o manastiru Platina i na Svetog Serafima Rouza i tako. Da, pa evo reći ću potpuno od početka kako se to sve desilo, kako se odigravalo do današnjeg dana. Jedne godine na Veliku sredu se inače mnogo ljudi skuplja ovde na Svetoj tajni osvećenja. Bio sam bolestan i sam sam imao potrebu za ovaj tim, pretpostavljam sam bio iscrpljen, pao imunitet od posta, od
mnoštva obaveza sa ljudima i ja sam rekao, ja u crkvi ne mogu, ako bi tamo služio, verovatno da bi mi pozlilo, a želim da budem, a vidimo i ovde da ima dosta retardiranih u kolicima i pošto sam imao neki bežični zvučnik, da tako kažem, koji može da prenese bez struje ono što mi čitamo i pevamo, ja sam njega postavio, pojačao da bi svi čuli tamo, ovo je dakle bilo sve na otvoreno. Nikakva građevina, samo jedna površina pored divnog ovog izvora koji teče i ovih bazena gde gajimo ribe, ove pastrmke. I činilo mi se tu nekako samo po sebi lepovito između dva reda topola koje smo morali da posečemo jer su bile prestare, ali tada su nam značile, pravili su hlad i ovih nekih četinara koje smo ostavili, koje nam sad prave hlad, u stvari. I sledeće godine, kad je se približavao taj datum, budući da uvek imamo majstore ovde, konak tamo zidamo, ja kažem, dajte da se potrudimo jedno 7 dana da malo uobličimo ovo mesto, mislim da ćemo i ove godine ovde biti, da svi budemo na jednom mestu, jer dešavalo se kad smo tamo služili da i crkva Jovana Bogoslova bude puna i pokrovska, jer ona ima prenos tamo o službi da mogu da slušaju, obično biva loše vreme, pada kiša, ali ovih poslednjih godina baš biva lepo vreme. Nešto se promenilo i onda znate, ajde malo da podzidamo, da to malo uravnjamo, pa ajde da stavimo možda stubove i neki trem ako slučajno nešto krene loše, i od tog našeg malo dajte ovo, malo dajte ono, ipak smo rešili da sednemo i da stavimo to na papir, pozvali građevinsku firmu i uradili hram. Ne znajući šta Bog smera i ovi iscelitelji, svetitelji, koga će nam još od svojih svetih pridružiti ovde, kao što sam već naveo. A to je prosto bilo nezamislivo na početku. Bili ste dugo čuvar kivota Svetoga cara Lazara u manastiru Ravanica, došli ste pre 15. godina, krenula je obnova, 3 hrama je sada ovde uz Bogorodičnu i Svetog Jovana Bogoslova, hram Svetih lekara. Zvona su specifična, čitava jedna nebeska, kako vi to kažete, simfonija, da, što smo mi snimali. Gradi se novi konak. Da, gradi se novi konak. Za sad nas ima 11, ali znate, ovakav tip bogosluženja, ovakav tipik jerusalimski potrebuje dosta i ljude i novi koji bi došli nemaju gde. Tako da smo sada u toj izgradnji ne bili došli još koji će da ne samo da potpomogu u službu, nego da se ta obnova monaškog života ovde, s obzirom da je Lešije, da ponovim ponovo, ako do sad možda nismo rekli ili jesmo, ovo je bio metok manastira Hilandara. Iz početka je bio posvećen čudotvornoj ikoni Trojeručici, jeli, hilandarskoj, ali eto, polovinom 17. veka desilo se jedno strašno čudo, jedno, tako da kažem, nevreme za naš manastir, gde je potpuno bio razrušen i sve tu što je monaško bilo i pobožno je bilo ubijeno. I po leševima Lešije se nazvao. Zamislite, prethodno se zvalo Leštijanska Bogorodica, po lesci koja je rasla ovde. Kada su pali ljudi, njihova žrtva, onda samo jedno slovo izuzeli i ostalo Lešije. Tako da nije ni čudo što su ovi mučenici ovde. Sve je nekako u tom asketskom, u tom nekom najsavršenijem obliku ljubavi čoveka prema Bogu. Naravno, današnji svet ne može to da prihvati. Čini mi se kako ovo vreme odmiče kao da su to bajke neke lepo izmišljene, ali naravno kad se uđe ovde, ja posmatram nekad ljude, ne vide me ovde kada sedim i čekam nekoga koji je zakazao već molitvu i vidim njihov prvi onaj iz duše odraz, to je prosto samo oduševljenje, kao da su ušli u neku duhovnu oazu,
kao da je vreme prestalo. Kao da se sve tajne momentalno otkrivaju i rešavaju u dubini duše. I to zaista imamo sve češće posle liturgije, naročito, i svetitelji se sa nama mole i hvala im što su došli, zato što je naš manastir prerastao u jednu lavru, možemo se reći, poput Svetogorske, koja je veoma bogata i šta bi više mogli da ištemo od Boga nego da imamo društvo takvih svetitelja. Tamo gde su mošti cele, tamo i svetitelj prebiva sa nama. I još ostaje da pozovemo ljude kod očasnike da dođu. U jednoj rečenici, manastir se nalazi u predivnom okruženju, planina Baba. Da. Ja moram jednu ispravku da napravim, zato što sada se pokrenula, i to će sad uskoro biti javno na svetlost dana, je li objavljeno, jedna ekipa iz Patrijaršije koja se inače bavi istorijom manastira i crkava. Mi nismo to znali, onoliko koliko je to bilo u našoj moći, mi smo proučavali, ima dve sestre monahinje koje su baš završile istoriju umetnosti i one šta su mogle da nađu. Međutim, slava Bogu, mnogo je više sačuvano, a da to mi nismo znali. Pojavio se taj jedan đakon iz Patrijaršije koji nas je toliko obradao i kaže da je u Kruševičkoj eparhiji baš za manastir Lešije najviše ostalo i da će to tek sad da bude, i prava je i prilika, da kažem, sad kad manastir je već stao na noge posle tih 400 godina, skoro 400 godina, da se u sad jednom novom ruhu predstavi pravoslavnom svetu, ne samo Srbiji, nego i šire, što i mi već doživljavamo. Dolaze nam Rumuni zbog svetitelja Save, prvog monaha rumunskog i mučenika, pretpostavljamo. Pa nam dolaze, eto, Bugari zbog svetog Emilijana, a i uopšte zbog molitve, jer s obzirom da je bio metoh manastira Hilandara, doživjeli smo i to da nas je pokojni iguman hilandarski Mojsije posetio i čuo sam da se ta obitelj obnovila, dao nam je blagoslov i mi smo bili potpuno ispunjeni da je to nama baš povereno da produžimo istoriju gde su naši stari stali. Vaša molitvena želja za Svetu Srpsku baštu i za sve naše gledaoce, gde god da se emituje naša reportaža. Pa veoma smo, da kažem, obradovani dolaskom iz Kruševca grada, iz našeg prestornog grada, naše eparhije. Nekako, bez obzira što nas teritorijalno ovako put deli, ali odavde počinje Kruševečka eparhija, negde u duhu se bolje sad osjećamo da smo jedno. Sve više dolaze oni koji traže molitvenu pomoć od i nas sveštenih lica i same obitelji koje se moli za njih, a sada evo i veliku pomoć od ovih svetitelja. I mogu da kažem da ovi svetitelji su i eto, ako bi spomenuli, nekoliko čuda učinili u našoj eparhiji, te su ljudi stvarno dobili iscelenja i pomoć i često ih vidimo. I tako da nam je svake nedelje puna duša kad vidimo punu crkvu. Od očasnike iz cele Srbije privlači lepota svetinje iz doba cara Lazara i prirodnog okruženja sa izvorima lekovite vode. Istraživanja žitija kartaginskih mučenika su u toku, o čemu će svedočiti dokumentarni film koji je u pripremi. Obnova manastira Lešije ukrašena bojama vere, nade i ljubavi i nebeskom filharmonijom, najlepšom ruskom bajkom u srcu je brojnih bogotražitelja. Želje kraj Kivota, Svetog Flavijana i svih svetih brzo se ostvaruju, a žalost pretvaraju u radost.
tokom snimanja Svetosavske bašte, grupa poklonika iz Rumunije prišla je na blagoslov ocu Jovanu i koleno preklono sa pesmom i dubokom molitvom obratila se svetiteljima u novoj crkvi posvećenoj svim svetim lekarima u kompleksu manastira Lešije. Na čudesan način, molitva kao lek i ispunjenje ulazi u srca i domove gledalaca Svetosavske bašte, koja se bavi unutrašnjom, duhovnom i materijalnom obnovom ljudi i svetinja.